Dobro jutro, dragi putnici. Govori vam domaćica aviona. Želeći vam srdečnu dobrodošlicu. Za nekoliko minuta poletit ćemo za Zagreb. Od Dubrovnika do Zagreba letit ćemo 40 minuta na visini od 8000 metara. Vreme na našem putu je delimično oblačno. Vođa vazduhoplova, kapetan Milosavljević sa svojim posadom, želi vam prijatan i ugodan let. Molimo vas da za vreme poletanja vežete vaše pojaseve i da ne pušite. Hvala. Would you please fasten your safety belts and put out your cigarettes? Thank you. Da li vas je strah voziti se? Ne, nije ništa strah. Ne, uopšte se ne plašim i nema potrebe da se plašim. Ja se često vozim, nije ni malo. Da li vas je strah voziti se? Nije, nije samo da kad zakašnjavam. A ne, ja se više puta vozim, tako da me nije strah. Strah. Was mir jako ugodno nije, ali što se mora nije teško. No, es ist nicht so tragisch, kommt manchmal vor, wenn das Wetter unruhig ist. Pa možda najsigurnije prevoz za sredstvo. Nije, ali prvi puta sam. Nije. Nije, kako bi vojnika moglo biti.